Uveliko je, gospodine Krstiću, izborna, odnosno predizborna kampanja. Kao i svaka utakmica, kao i svako takmičenje, kao i svaki izbori, postoje određena pravila po kojima se treba vladati. Ovde konkretno mislim na lepljenje propagandnog materijala. Znamo iz prošlosti da je tu bilo puno problema da se narušava izgled i ulica i izloga i tako dalje. Sada su pravila veoma jasna, ali opet ima problema što možemo da posvjedočimo već ovoga jutra. Ali evo da podsjetimo šta nalažu pravila jasno. Pa evo prvo, znači, odluka o komunalnom uređenju opštine Pirot jasno kaže, znači, da za sve lepnje tih plakata, postavljanje bilborda i tako dalje, treba organ uprave, to jest ovo odelenje, da izda odgovarajuće odobrenje na lokaciji za koju smatra da je, da ne ugrožava bezbednost prolaznika i tako dalje, znači utvrđuje ovo odelenje. Na nekim prošlim izborima, vi se sećate, opština, to jest i ovo odelenje, su preduzeli mere, pa su bili urađeni određeni panoji, tako da ih koristimo i ovom prilikom, i mi smo već na licu mesta postavili na desetak lokacijskih mesta takozvane panoje, na kojima sve političke stranke koje učestvuju u predizbornim ovim aktivnostima i koje učestvuju na izborima, znači mogu da lepe tamo svoje plakate, određeno znači to mesto. Ali, recimo, ako smatruju da to nije dovoljno, oni mogu da se vama jave? Apsolutno, znači, data je mogućnost svakoj političkoj stranci, da ukoliko smatra da je to mali prostor, da je to nedovoljno, mogu da urade sopstveno panoje, da podnesu zahtev ovom odelenju i mi ćemo izdati odobrenje za postavljanje. Tako da je po nama to pitanje sasvim okej, da je rešeno i da je samo treba se vladati praktično po tim pravilima. Iskustvo od ranije govore da političke partije, odnosno njihovi predstavnici koji taj posao rade, da se nisu držali pravila. Ukoliko tako bude i sada, da li slede kazne, odnosno sankcije? Da, prvo da vam kažem, da nastavim, da smo mi i sve obaveštenje koje smo poslali svim medijima o čemu smo govorili, mi smo prosledili svim političkim strankama, znači i njima direktno da budu upoznate. Međutim, komunalna inspekcija će raditi svoj posao, praktično će obilaziti ovaj teren i nakon ovih obaveštenja sve što su oči, a već su uočava na terenu, znači da ima počelo je sa lepljenjem plakata na fasadama zgrada, tako da će oni sačinjavati zapisnike i u prvom tom, da ne kažem, posle će obaveštenje tim strankama da prekinu sa time, da će se nalog komunalcu da skinu te plakate, međutim ako se to i dalje ponavlja, onda će se jednostavno pristupiti podnošenju prekršajnih prijava, što je isto bilo i u nekom prethodnom periodu. Ako poštujemo, znači, ovo što je sve preduzeto, smatramo da će nam grad ostati urbanistički uređen, da neće se narušiti izgled fasada, jer po nekom iskustvu znate kakvi su ranije bili neki lekovi i tako dalje, da je to vrlo teško išlo, čak i sa skidanjem kada je angažovano i potpuno smo bili narušili svoj grad, to jest fasade su bile u strahovito ružnom stanju. Jedno od pitanja koje se nameće nije vezano za ovu temu jeste pitanje legalizacije. Znamo da je zakon usvojen, da su lokalne samouprave postupile u skladu sa onim što zakon nalaže. Među pet gradova koji su objavljeni, Pirot nije. Da li to znači da naš grad nije podneo, odnosno lokalna samouprava, ono što je trebalo da se uradi kada reče o legalizaciji? Pa iskreno da vam kažem, mene je lično iznenadilo da u tom nekom dopisu koje je poslalo ministarstvo da ga Pirot nema, s obzirom da smo mi svoje zakonske obaveze ispunili i da smo odgovorili na njihov podnesak 11.2.2014. godine, da su oni taj isti naš podnesak primili 13.2. iste godine. Naime, znači, mi smo svojevremeno doneli i odluku o naknadi za uređenje građevinskog zemljišta, što je osnov za postupak legalizacije i za plaćanje naknade u postupku legalizacije i dali smo obaveštenje u tom dopisu koliko smo broj zahteva do sada primili. Tako da ja mogu ovako malo taksativno da podsjetim da smo u onom periodu od 2003. i 2010. godinu, u prethodnom nekom periodu, kada je postojala mogućnost podnošenja zahteva, da je opštini Pirot pristiglo ukupno 5675 zahteva. Po najnovinom zakonu, znači,
stiglo je 380 zahteva, tako da je taj broj ukupno 6055 zahteva. Međutim, do sad je rešeno 816 zahteva, 402 zahteva su po nadležnosti prosleđeni ministarstvu, to su uglavnom oni objekti koji se nalaze na Staroj planini, tako da je ovom odelenju u budućem periodu, shodno novom zakonskom rešenju, ostalo na rešavanje 4837 zahteva. Što se tiče same odluke o naknadi za uređenje građevinskog zemljišta, i tu bih podsjetio da smo tom odlukom ispoštovali sve one zakonske norme koje predviđa zakon o legalizaciji, tako da smo za ona lica, investitore koji su gradili objekte za rešavanje svog porodičnog stambenog pitanja i za članove njihove porodične domaćinstva, oni su oslobođeni naknade za uređenje, to jest umanjuje se njihova naknada za uređenje za 40%. Ukoliko su, ima i dodatni elementi da su to invalidna lica, lica socijalno ugrožena, onda se dodaju 20%, što znači to njihovo ukupno umanjenje je 60%, a za sve ostale građane umanjenje je 20% u postupku legalizacije. I drugi element smo ispoštovali da može da se plaća u mesečne rate, zavisno od iznosa naknade za uređenje. Ako je taj iznos do 25.000 dinara, onda je na 6 meseci i sa povećanjem iznosa povećava se i broj mesečnih jednakih rata, tako da ukoliko je taj iznos veći od 150.000 dinara, onda praktično investitor može to da plati na 60 jednakih mesečnih rata, što je otprilike, ne otprilike, nego to je period od 5 godina. Koji sada potez naredni da se informišete, zbog čega recimo to nije, mislim, vi ćete sigurno tražiti obaveštenje, zbog čega nismo zvanično uvršteni među ovih gradove? Pa mislim da je Ministarstvo zaštite životne sredine, Ministarstvo za građevinu i urbanizam tražilo ove informacije od svih opština da bi videli kako je stanje. Mi ćemo normalno, znači, po svojim zahtevima raditi, jer kažem, imamo sve elemente, ali nas je malo iznenadilo, s obzirom da smo u zakonskom roku, kažem, podnijeli i mi to uradili i obavestili Ministarstvo. Ono što je sve traženo od nas, da nas eto nema, da nije to javno saopšteno, da je i opština Pirot među tih 5 opština u Srbiji koja je na vreme praktično u zakonskom roku uradila ono što je bilo potrebno. Još jedno pitanje, gospodine Krstiću, iz vaše nadležnosti jeste pitanje taksi stajališta. Ima pritužbi građana, tako da kažem, i učesnika u saobraćaju da, eto, stvaraju se problemi, konkretno ovde u centru grada, kod Nacionala. Po tom pitanju, kakva je opštinska odluka? Pa dobro, vidite, mi smo, znači, tu među niz lokacije utvrdili tu lokaciju kao za taksi stajalište, jer se nalazi u centru grada i znate da taksisti uglavnom i predlažu jedna takva lokacijska mesta. Gde je zgodno i građanima, ali... Da, apsolutno. Znati da smo bili preduzeli neke mere tu postavljanjem određenih stubića i tako dalje. Međutim, eto, u praksi se pokazalo ipak da sami oni ne poštuju ulaz, izlaz prema ulici Srpskih vladara, vrši se polukružno kretanje, gaženje pune linije i tako dalje, što u krajnjoj meri može da policijska uprava, saobraćajna MUP-a, da preduzme mere kažnjavanja i tako dalje. Ali mimo svega toga, kažemo, ipak smatramo da ova lokacija i po njihovom zahtevu može da se izmesti, to je da se nađe neko drugo rešenje, pa smo našli rešenje da to bude u ulici Branka Radičevića, opet je tu neposredno, blizu centra grada, neće biti ovakvih problema i što se tiče našeg odelenja, mi smo dali saobraćajno rešenje i pristup kako uraditi i obeležiti signalizaciju i horizontalnu i vertikalnu, ulaz, izlaz, ulica Srpskih vladara, ulica Branka Radičevića. Sa tim saobraćajnim rešenjem mi smo prosledili direkciji za izgradnju i sad je direkcija praktično na potezu da sprovede rešenje, to jest da se vrši izmeštanje lokacije neposredno, znači u ulici Branka Radičevića, sa sadašnje lokacije taksi stajališta.